Ajde. Traži. Udaraj nogama dole. Upadaj, da vidimo li kod nas toplo. Tu se izuvate na tome. Onda odmah sarmu. Nije otopila, to je što pričam. A dobro, topiš. Kako onda odmah? Pa ne, danas. Ljudi, dođite da vidite sprat. Wow. Wow, penji se ovamo, Matija. Matija. Dođi da vidite kako su nam pripremili. Znam, babude. Kako znaš? Znam. Vidi kako. Ja ću s mamom da spavam. Vidi kako je lepo. Ja ću s mamom da spavam. Dadi. Ja tamo, mama, ovdje ti tamo, Matija tamo. Mladi moj. Ja sam vas zaspredio. Dadi. I 4, kreći! Ajde, Nađa. Za njim. Ajde, idemo. Jupi! Evo i kreću. U breg neki, ajde. Luka. Leva noga, Luka. Odoše, ubiće se. Evo, ubiće nekog. Dobre. Kreći. Odoše, sudar. Sad znaš. Evo ih idu, desno. Ovi ste sad. Malo je to za vaše guzice. Vidi mami. Evo sad. Pazi Nađu, vidi Nađu opet. Pazi, udarit će devojčicu. Nađa, ne možeš tu, Nađa. Evo ih. Dobri su, uporni su. Eno ih, Говорит мне, мама, ты молодец, так, правда. Ja to ništa, ono, apsolutno me ne zanima. Znači... Brate. Dođi, ti kaži mama, dođi.
Moraš sesti. Gdje ćeš pasti? Vidi Alpić. Ojoj, sudar! Dobre. Prošli su. Gledaj kojom oni brzinom idu. Ne znam da li sam uključila. Ne. Evo tako, znači samo probaj glista kako ide. Šta je? Meštite sama. Vidi ovoga Alpić. Oj! Ode. A šta Maka radi? Evo nađe! Matija. Ajmo! Ajde! Evo ga i Đukac. Čuvaj, ide u drvo! Mama! Bez pada, ekstra! Evo ga Dada! Upa! Evo je Nađa. Ide Naca! Burek. Eno je gore. Gore nam je smeštaj. Sad će ono doći. Ajde, spuštaj se, eno pratite i ker od gore, ajde. Ništa to nije. Nemoj rukavice da skidaš, dobro ste rukavice. Stavi ih u džep. A gledaj ovo. Gledaj, Matija, gledaj. Najlakše mi je kada neko kaži. Matija, gledaj.
Ima još dole. Ode. Sad se treba vratiti gore. Evo ga Dadiška. Ajde Dadi. Maka! Ajde Dadiška! Baš hladno sad. Veje sneg. Recite 3-4 sad kad ste spremni. 3, još počinje sneg, gledaj ovo. Ja mislim da mi smo sad prva. On je druga. Ode Dada! I danas smo se probudili, pogledajte koliko snega je napadalo u toku noći. Sad ćemo malo da čistimo sneg, lopate su spremne. Ali pogledajte kako lepo izgleda. Vi ste ovdje kod goluba, jel da? I evo ih. Mama i sin kreću. Piči! Ajde matke! Vidi ovaj! Ajde. Matija, snimamo. O, dok smo. Ček. Sad baš pičemo. Ali pičimo, a? Vozimo se! Idemo u njih! Da se nada! Majke, ocena, spusta. 10. Ajde.
Rekao ispravi budala. Pobegli su mi. Ne skoči. Ček, otvori usta. Ovako. Mislim su mi čudi krv dobro. Nemojte sad nešto slupate. Ne.